Maja Marinković i Anjuš sedeli su i komentarisali njene planove za budućnost, kao i promene koje planira da napravi na svom fizičkom izgledu. Šta ćeš da radiš kad izađeš? Raspitivao se Janjuš. Da uradim grudi, male su, odgovorila je Maja. Jako inteligentno, ironično je uzvratio Janjuš. Htela sam salon da otvorim, ali ne znam koliko honorara mi je ostalo. Mora nešto da se vrti, pričala je Maja. Ti da vrtiš, ti ćeš da staviš grudi i vrtiš po splavovima. Uzvratio je Janjuš. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.